Ćao svima. Moj današnji gost je po drugi put Vladimir Kostadinović Krcko. Ćao, Vladimire Kostadinoviću. Ćao, deki. Ćao, Krcko. Da. Eto, drago mi da se vidimo posle 4 godine. 2020 ili 2021. smo radili. Ja ne znam, vidi, ja stvarno ne znam Početak ti moji korone. intervjui, slabo ih ja to gledam. Da li je 20, nisam čak stigao ni da proverim. Tako nešto, 20, ne znam čak ni o čemu smo pričali. Po nešto se sećam, ali da vidimo šta se dešava danas, šta se od tada desilo sve novo. Tako, Po vremenskoj prognozi. Da. Ne, to je bilo, pa tako, 20 ili 21, šta ja znam. Pričali smo o početcima, životu, odlasku u Grac i sve to. I sad vidimo šta se dalje dešava. Prva stvar koja se u stvari događa je ovaj album koji se zove Iris, tvoj najnoviji album. Kog je datuma ovo izašlo? Ovo je nešto sveže, tipa mesec i 2 meseca možda? Da, u julu, početkom jula je izašao, a snimljen u septembru 24. u Njujorku. U Njujorku, da. Što baš Njujork za snimanje? Kako si uopšte došao do ideju da snimaš u Njujorku? Mislim, koja je konekcija? Pa, znaš kako, Iris je verovatno najličniji album i originalni što sam nešto do sada napisao, iskomponovao i odsvirao. Posvećen je mojej ćerki koja se zove Iris, da, i posvećen je porodici. I eto, Bogu hvala da dobijem od njih tu svakodnevnu podršku i motivaciju da, što bi se reklo, ostanem na pravi kolosek, da uspostavim balans, to uvijek pričam, između privatnog života, porodice i muzike. A zašto New York? Zato što 2023. sam imao poziv od legendarnog trubača Jim Rotondija, koji je inače bio profesor u Gracu, predavao trubu. I dobio od njega mail da napravimo jednu turneju sa njegovim kvintetom, u kome je inače isto svirao Erik Margica, koji je 90-ih bio, ja mislim, i posljednja postava Miles Davisovog benda. I to je naravno bio za mene itekako prvo veliko iznenađenje i onda samim tim i kasnije, posle snimanja, veliko iskušenje, veliki uspeh i radost. I taj album njegov koji smo snimili je izdat za Criss Cross Records. Inače, evo sad ko sluša i gleda, Criss Cross je inače izdavačka kuća koja je u rangu sa Blue Note Records i tako dalje. Znači, album je snimljen 2023. A po izlasku albuma je direktor izdavačke kuće Jerry Tickens, inače sin od originalnog, koji njegov otac je isto također zvao Jerry Tickens. Sin je preuzeo izdavačku kuću, nastavio saradnju sa ostalim producentima i muzičarima koji su u to vreme i snimali za Criss Cross. Oni imaju neke njihove postulate i tradiciju da poslednjih 50 i nešto godina uglavnom snimaju samo sa američkim muzičarima i to se sve snima u Njujorku, u nekadašnjem studiju koji je zvao se System Stu. Sada su prebacili lokaciju i ja mislim u Queensu ili Astoriji. Ja mislim da smo Astoriji snimali u Njujorku. Studio se zove Samurai Hotel Studio i njihov producent je već godinama unazad legendarni Mike Marciano, inače čovjek koji je dobio ne znam koliko već Grammy-a i koji je producirao puno ploča, ima preko 4000 studio recording snimanja sessiona od Brentford Marsallisa, Josh Redman i tako dalje. Tako da, eto, oni imaju neku tradiciju da je svako neko izdanje novo za koje oni daju zeleno svetlo da se snima u Njujorku i sa američkim muzičarima. Oni naravno pokrivaju sve troškove, pa čak eto i ja kao lider sam dobio neki honorar što je danas ne tako često se dešava. Uglavnom muzičari i lideri benda moraju sve sami da rade, da organizuju, pokriju putne troškove, što je i bio slučaj zapravo sa mojim prvim albumom Course of Events 2011. A evo sad se konačno ukazala prilika da
jednostavno sa ovim labelom jedna olakšavajuća okolnost da se ti jednostavno fokusiraš samo na muziku, da pišeš i da odsviraš to što je u notama i oni preuzimaju sve ostalo što se logistike tiče, studija, producenata, fotografa, financija i tako dalje. Iz tog razloga je New York, što je i sa jedne strane i veoma olakšavajuća okolnost u smislu da ti dolaziš tamo i ne razmišljaš puno kako će bubanj biti postavljen, mikrofoni pozicionirani, kakav će sound da bude, jer oni, kao i Blue Note Records u zadnjih, kao što rekao, 40-50 godina imaju već svoj neki zvuk i trude se da svaki album bude približno, da slično zvuči, a opet na svoj način umetnika koji postavi standard svojim kompozicijama da bude svako za sebe autentičan. Da. U isto vreme. Da, pa dobro, nekako New York i džez nekako ide, znaš, mislim, ide jedno s drugim. I to. Znači, oni imaju svoj bubanj. Bubanj je zapravo u studiju, ali imaju taj razrađen sistem. Znači, imaju studio koji drži jedan čovjek koji se zove Dave Adler. Inače, on je isto dugogodišnji prijatelj bio sa Wiles Rooneyem, trubačem, koji je dobio bubnjeve u to vreme, neke delove od Roy Haynesa, neke, ne znam, od različitih, od Louis Nasha, Al Fostera i šta ja znam. I onda je neke bubnjeve dao u tom studiju. To je inače jedan stari Rodgers koji je jazz dimenzija 18-ica, 12-ica, 14-ica. I onda ti kada dođeš već tamo, nedelju dana pre mene snimao Eric Harland i šta ja znam, znači stvarno velika imena i to već zvuči sve perfektno, jedino ako hoćeš neke finese u nekim intervalima da napraviš, šta ja znam, ali uglavnom kao i staro vino, stvarno to stoji već godinama, vrhunski muzičari sviraju na tim instrumentima i on već sam po sebi peva, ima neke prijatne likvote, jel? Ali label svakako organizuje producenta. Malo pre sam pomenuo tog Mike Marciana koji sa njima radi preko, ne znam, 20-30 godina. I čovjek je već uigran u celu tu priču. Znači, to je ono njegovo primarno što radi i samim tim nema puno nekih kompromisa, da kažem, da ćemo mi sad da napravimo neki poseban sound. Mislim, ja sam posle snimanja njemu dao neke predloge i što je on i prihvatio, ali sa druge strane, on je rekao, znaš šta, ova ploča ima već neke smernice kako to treba sve da zvuči u criss-cross fazonu i ja sam se odmah složio iz prostog razloga što sam za vreme studija u Gracu slušao criss-cross albume. Chris Pottera, Aleksi Pijagina i tako dalje, puno drugih muzičara, Donald Edwardsa, Boris Kozlova i tako dalje i legendarnih ostalih muzičara i oni imaju stvarno jedan svoj autentičan sound. Kao i Blue Note Records, što je radio Rudy Van Geldorf 50-ih i 60-ih. Da, znači imao si već sliku imaš kako bi to bilo. Imaš sliku, da, kako će to zvučati. Da. A muzičari koji su na albumu, kako si njih prikupio? Pa... I što baš oni? Da. Mislim, koji je proces bio? Kad si završio materijal i sad imaš sve spremno i sad šta odlučuje kao ko su ti ljudi koji bi to trebali da donesu na način na koji ti imaš neku viziju da treba da bude odsvirano i... Da, pa zapravo pre nego što imaš viziju i proces i pre nego što počneš da pišeš, barem u mom slučaju, ja sam već imao ideju u glavi ko će to da odsvira. Tako da... Ali možemo napraviti samo jednu digresiju, da doći ćemo do ljudi, nego koji je tvoj uopšte proces komponovanja? Kako ti komponuješ? Ok, znamo da si svirao harmoniku, ako ne znamo, možemo pogledamo prethodni intervju da ti to pominješ, verovatno. I, znači, na čemu komponuješ i koji je proces, kako uopšte to kod tebe funkcioniše i šta je to što ti, da li ti kao temu napraviš ili šta, mislim, možda strukturu kao u kompoziciji, ok, svakako, ali što se tiče melodije, što se tiče kao head i ne znam, znaš ono kao šta je, na koji način ti to radiš? Pa... I na kom instrumentu komponuješ? Da, svakako mi je pomoglo to što evo sad imam 44 godine, muzikom se bavim 41, znači krenuo sam od svoje 3. godine. Svakako mi je pomoglo to što sam završio osnovnu i srednju muzičku školu.
i odsek harmonika i kasnije u srednjoj još Stanković u Domu omladine kod Karla. I onda sam uporedo, ali bubanj zapravo prva ljubav je bila bubanj. Prvo sam krenuo da sviram bubanj, odnosno neki doboš koji sam tada imao improvizovan i tako dalje. I onda kroz muzičku školu, osnovnu i srednju, naučiš note, harmoniju, klasičnu i tako dalje. Čuješ bolje melodiju, ritam i ostalo. Imali smo ritmički solfeđo i ostale te neke vežbe, diktate i šta ti ja znam. I to je svakako bilo primarno da izoštrim svoje uši, da znam otprilike neki put gde će se to sve dalje razvijati, u kom smeru. Sad, klasika sama po sebi, ja i danas slušam klasiku i volim, naravno, klasične kompozitore kao što su Brahms i Beethoven i kogod, Debussy, šta ti ja znam, Stravinski i tako dalje. Međutim, izvođenje klasične muzike za mene zahtevalo ne samo puno sati vežbanja, to u svakom instrumentu i svakoj muzici je neophodno, nego da se to jednostavno, jako je bio manevarski prostor i prostor za improvizacijom. Znači, znaš i sam o čemu pričam. Ali u tom nekom smislu komponovanja, sviranja, slušanja, interakcije, i tekako mi je pomoglo da spojim to nešto što se zove improvizacija i ono drugo što je na papiru i što mora da se ispoštuje. Znači, neki balans da se napravi između jednog i drugog. Sad, kada pišem muziku konkretno, uglavnom, harmoniku, nažalost, ne sviram već godinama. Više sam fokusiran na klaviru i onda sedem za klavir ili imam neku bas liniju. Znači, nema određenih pravila, nego ili krenem sa levom rukom bas liniju ili imam neku melodiju, neki motiv, onda polako ubacujem po jednu harmoniju i tako dalje. Kad se sve to složi na papir, onda su uglavnom skupe muzičari pa probamo sve to zajedno da vidimo kako sve to zvuči, otvore se za sugestije, različite ideje, da li je neka forma možda dugačka, kratka i tako dalje. Ali to je jedan, otprilike proces. Uglavnom nastaje na klaviru. Jako retko na bubnju, skoro ne, nikada. Uglavnom na klaviru. Ali imaš viziju kako bi to sad na saksofonu izgledalo ili... Pa naravno, ako ja napišem melodiju, onda čujem. Sad u kompjuteru imamo onaj GarageBand ili šta ja znam, Sibelius program, onda napravim melodiju za saksofon, trubu i tako dalje, nasnimim te neke audio matrice. I onda kad napravimo partituru i čartove, posle se to već koriguje, bude tu nekih sitnih greškica što u, ne znam, nekim notnim zapisima ili ritmički ili melodijski i onda se to su neke stvarno male stvari koje se daju srediti i kroz probe. Nažalost, nemamo toliko puno proba. Znaš, to je sve ad hoc, što bi se reklo, jako brzo, s nogu. Ovaj album je snimljen za nepunih 5 sati, 4,5-5 sati, sa pauzom između, imali smo sat vremena pauzu za ručak, znači našli smo se tamo u tipa pola 12 krenuli u pola 1 i završili negde, šta ja znam. Ceo album do to popodne? Da, do 5-6. Probali ste nešto pre ili ne? Imali smo dan pre na Times Square u Michiko studiju, inače gde jazz muzičari uglavnom probu. Imali smo sat i po vremena jednu probu bez Chris Pottera i onda se sledeći dan našli u studio, s tim što smo nešto izmenjali, bili formu za jednu od najtežih kompozicija, pa smo dogovorili da vibrafonista svira preko nekih 4 takta vamp, a Chris Potter preko cele forme, što je stvarno bilo veoma itekako izazovno, jer je numera sama po sebi ima dosta neparnih nekih taktova i šta ja znam. Je li to ovo što je on komponovao ili? Ne, to je ovo moja stvar koja se zove The World Keeps Ending. To je moja omiljena stvar. To je Chris Potter odsvirao prvi put, vidjevši čart 5 minuta pre snimanja. Nema zezaš. Da. Bez preterivanja. On je meni favorit. Mislim, ono, kao ko sam preslušao par puta album, to mi je bilo kao... Sad ne znam, možda zbog sola, možda zbog, ne znam, ali nekako forma mi se sviđa i ima dobru tu temu. Melodičnu, da. I ima interesantne te, kako bubanj prati u stvari. Malo nije standardno, nego, da, malo je onako... U tvom nekom fazonu koji ne znam odakle dolazi, to možeš da mi objasniš kako se to radi? Ne znam, ja verujem, ne znam, spontano. Ali ispričat ću ti jednu anegdotu za tu stvar. Kad smo došli u studiju, ja sam imao nekakvu ideju da
krenemo od tih najkomplikovanijih stvari. Kako bi, naravno, stres prošao i onda bi se možda malo više opustili, šta ja znam. Pre toga, s obzirom da nismo nikada u toj formaciji imali ni jedan koncert, niti, eto, rekao sam, imali smo jednu kratku probu dan ranije bez Chris Pottera. Znači, ja te stvari sam tek napisao, došao u New York, nisam imao prilike da ih ni sviram, ni sve je novo i sveže. I onda je bila ideja, ajde da krenemo od te najteže, da prođe sav taj stres i onda ćemo polako da sviramo neke malo lakše stvari. Taman pred snimanje, Jeffrey Kizer, inače pijanista, koji svira i sa McBrideom i tako dalje, sa velikanima, kaže, i on je zaista vrhunski pijanista, dolazi na ideju da sviramo uz metronom, uz klik. A inače je stvar, kao što rekao, ima 7, ima 5 četvrtina, 6, 9 i tako dalje. Užasno komplikovan aranžman. Znači, taj bit koji bi mi namestili na 4 četvrtine bi padao na različite dobe i bio bi, znači, i on i off bit. Da, jasno. Ja pritom nisam tu stvar ni pisao, ni vežbao, a ni sa metrom, ni bez metronoma. I to je sad jedna vrsta stresa u nekim milisekundama gde on kad postoji to pitanje, mi već imamo i svi slušalice i upalilo se crveno dugme. Znači, treba da krene take, da se snima. Sad možeš da kažeš da ili ne. Ja sam u tom trenutku rekao da meni metronom možda i nije najomiljeniji deo i alatka za ovakvu vrstu muzike. Možda za neki pop i to okej, ali za ovu muziku ne. Međutim, on je rekao da, slažem se, ali u slučaju, s obzirom da je komplikovana stvar, ukoliko se desi bilo koja greška, bit će lakše da se počne od tog nekog dela da se nastavi dalje u tom tempu. Jer kompozicija traje 6-7 minuta. S obzirom da smo živa bića smo, znači tempo može u tim nekim mini BPM-ima da varira i onda bi mogli praktično u istom tempu da nastavimo dalje. I to se sad sve dešava u sekundama. Ja kažem, ok, ajde, svirat ćemo uz metrom. Pritom razmišljam šta sam ja sad izgovorio, čoveče. Znaš, i kreće stvar, odsviramo prvu temu, super, Chris Potter solo, Joe Locke na vibrafonu, sledeći solista, bubnjarski solo preko vampa, sve u redu. Zadnja tema, ja im dajem znak, čak ja sam skoro šerovao na Instagramu taj jedan kratak video gde ja dajem ovaj cue, taj znak da nastavimo sa temom i ovako uradim glavom. To mogu ti pošaljem pa da izmontiraš. I ovako mi ispadaju slušalice. Ja sam inače u posebnoj prostoriji i u tom trenutku više ne čujem ni klik, ni ostale muzičare, čujem samo buku, znači nele pršte, bubanj. I gledam kroz staklo, tu je odmah bio Matt Brewer, kontrabasista, i gledam u njegove prste i u Joe Locke-a. I otprilike sad znam moja tema, moja kompozicija, ali ne znam da li sam u tom tajmu, ima puno breakova, to su nekih 5 četvrtine, šta ja znam. I na kraju odsviramo super. I taj take i na to je to. Da. To što čujemo, Bog to me je to. spasio. Ali vidiš, to je... Juče sam baš s jednim učenikom imao koji je sad pred nekim svirkama svojim, šta ja znam, i ta frka kao šta kad se desi nepredviđeno i šta... Da. Uvek može se desiti nepredviđena situacija. Evo, Naravno, šta sad? da. Ti si odjednom ostao, Zatečen, da. Da, kao ne čuješ čak ni bend. I to se događaju se takve situacije, nego jednostavno, ok, kao valjda će sve biti u redu, pa da nije bilo u redu, ali čar u tome, vidiš sad, recimo da nisi ispričao, ko može da zna da je to tako bilo? Jest. Da, ostaje taj video kojem, mislim, to su vidjeli uglavnom neki bliski prijatelji i to kad sam šerao na Instagramu, na story, ja mislim da je bilo pre jedno mesec i po dana, ali što je rekao Joe Locke, kaže, kada sam te video i ja sam se uspaničio, nisam znao da li ćemo morati sad ceo take, celu stvar, sve iz početka, s obzirom da je stvarno bilo i dobra energija i dobra interakcija, super take. Ali mi je, kaže, drago da se sve ovako završilo, kaže, that's gonna be definitely your life story, znaš. I stvarno je ispalo super, ali apropo te priče, sad da se vratim, mislim da u tim momentima samo ne smemo da paničimo. Znaš, to je ono što moramo da prevaziđemo. Znači, nema panike, nego koliko god možeš u tim nekim milisekundama da ostaneš pribran i da ostaneš fokusiran, da do kraja izguraš sve. Ali dobro, puno stvari, u kompoziciji, u džezu je nastalo, mislim, snimljene su tako spontano. Nije bilo ima dosta tog, Miles ima dosta tih varijanti da kao nešto se desi onako kao... Kako ne, ima...
ima puno ploča i tempa variraju, i forme, i šta ja znam. Ili jednostavno kao neki maltene jam session i to ispadne kao se. to. Znaš šta, ali potpuno si u pravu. S tim što se muzika kroz dekade se promenila, znaš. To što su oni svirali tad 60-ih, naravno još uvijek ima influensa, uticaja i dosta se i ta forma iz tog vremena još uvijek poštuje. Međutim, i za neke harmonske strukture i ritmičke, evo sad, pričali smo baš za ovu kompoziciju, ima dosta nekih nepravilnih i zapravo drugačijih taktova i nekih sinkopa i šta ja znam, što u to vreme možda nije bilo tako složeno. I onda kad se tu desi neki gaf ili šta ja znam, onda je potrebno vreme da se ljudi snađu, pogotovo ako nisu prošli tu muziku i taj materijal nekoliko puta, da im je domaće, da im nije stran teren. A s obzirom da su to stvarno jedna od najvećih veličine današnjice džez muzike, mislim, stvarno pričamo o ljudima, Chris Potteru, Jeffrey Kizeru, Matt Breweru, Alexi Piaginu, Joe Locku, to su ono kao, ne znam sad, Jack Nicholson ili Al Pacino i šta ja znam, u filmskoj produkciji bez lažne skromnosti i preterivanja. Tako da, svakako veliko iskustvo, sviranje sa njima i taj neki trenutak, što kažeš, kad se desi moment da li ćemo sada da ostanemo na šinama ili ispadamo, oni su tu da te drže kao, da te uljuljkaju kao bebicu, znaš. Jer su svakako prvo stariji, iskusniji, drugo, oni imaju takvih izazova na dnevnom nivou. I njima je to uopšte im nije strano, znači prirodno. Eto, meni je svakako bila čast da imam tako neke različite izazove. Znači, manje više su sve kompozicije kao jedan take u studiju ili možda dva ili kako? Skoro su sve kompozicije iz drugog take-a snimljene s obzirom da smo prvi iskoristili kao jednu mini probu. Da, jasno. A balada je jedina iz prvog take-a kako smo je probali, tako smo je završili. Onda sam rekao, ok, ne moramo sad ponovo da je sviramo. Ove ostale imali smo par puta, znači na tom prvom take-u gde oni isto nisu znali gde je koda, repeticija, jer su čitali praktično skoro sa lista. I onda smo se vraćali, stali bi, ne znam, na pola numere, onda bi rekli, ej, sad ova druga kuća se zapravo, vraćamo se na Del Senjo, idemo do prvi, tako, to je bilo nekih još nerazrešenih stvari, ali iz drugog take-a već sve izašlo. Bilo je jako sve brzo, zaista. Ali zvuči album fantastično. Mislim, ja sam slušao i tvoja prethodna dva. Iz 2016. Left Side... The Left Side of Life, da. I Course of Events 2012. Da, ali atmosfera ovog albuma je potpuno drugačija. Drago mi je da si to primetio. Mislim, logično je da ne mora biti nešto drugačije. To je ipak 2016. sad je 24. snimano, sad je već 5. Znači ima tu godina, je prošlo. Ali nekako imam utisak, ne kažem da je recimo prošli album, ne kažem da su stvari kao svaka za sebe, ali nekako ovde imam utisak da je sve jedna celina. Kao da, mislim, ne mogu kažem da je konceptualno, ali kao da je nekako sve jedna priča sa nekim ono... Drago mi je da si to primetio, stvarno. Baš mi je drago. I hvala ti na to. To je zapravo jedan veliki kompliment i znači mi puno, jer i ideja je bila da bude nešto drugačije i da jednostavno Iris kao jedan album nema samo neku kolekciju kompozicija razbacanih po omotu, nego jednostavno moja ideja je bila da to bude jedno, kako bih rekao, jedno intimno pismo upućeno najbližima, znači prvenstveno porodici, prijateljima i kolegama i svima onima koji me okružuju i koji me inspirišu da kreiram svoju muziku. Generalno, što se samih kompozicija tiče, sama muzika je veoma lična i introspektivna, jel? Postoje naravno segmenti iz prethodna dva albuma, takođe tog nekog tradicionalnog, ali i savremenog modernog jazz zvuka, ali ima i upliv definitivno evropske klasične muzike. Znači, iz tog aspekta ima dosta
kada govorimo o samoj formi, o harmoniji i tako dalje. I onda sam pokušao da napravim jedan spoj, znači da ima i tih klasičnih elemenata evropske klasične muzike i tradicionalnog džeza i contemporary savremenog džeza. I sve u celini, naravno, to će ljudi, slušajući tu muziku, i sami, svako će imati svoj neki zaključak, ali iz mog nekog ličnog iskustva u prethodna 2 albuma i slušajući ovaj album, mislim da sam nekako zaokružio tu priču i celinu, da postoji za svakog po nešto. Naravno, govorimo o onim ljudima koji su ljubitelji džez muzike. Znači, dosta je melodičan album. S jedne strane, isto paralelno i kompleksan i jednostavan i ima segmente tih mirnih, laganih tonova, kao što je ova balada Echoes in Eternity, takođe i neke delove malo energičnijih, bržih, melodijskih nekih motiva, kao što smo govorili o ovoj drugoj kompoziciji. I sve u celini je interesantno i za svakog po nešto. Sad, ljudi će sami proceniti. Sviđa mi se naslov druge kompozicije, mislim, osim što mi se ona, mislim, sviđa mi se ceo album, ali ona mi je nekako favorit za sad. Možda bude neka druga preuzela kasnije to. Sviđa mi se što se zove The World Keeps Ending and the World Keeps Going On. I zato što kao stvarno jeste tako, jer stalno je neki doomsday iza ćoška i kao propast i sve će biti, ali kao nekako sve to ide dalje i kao sigurno je tako bilo oduvek. Pa da. Uvek je neki trenutak kao, ovde, ne, sad je najgore, nema više onih dobrih starih, šta god to bilo vremena i tako dalje. I onda kao nekako i naslov mi se osjeća. Zašto taj naslov, mislim? Pa da, evo, delimično si dao odgovor na to pitanje. I sama planeta, Zemlja planeta se suočavala sa što ekološkim katastrofama, počevši još od erupcije vulkana i promene svega, evolucije i tako dalje, pa kasnije i kad smo mi ljudi, homo sapiens, evoluirali i ne znam da li smo, valjda smo se razvijeli u pravom smeru, do danas bilo je tu gde smo zalutali malo, ali sve u svemu, taj balon neki koji naraste, eksplodira, opet se pravi novi. Mislim da je to neki taj prirodni kružni ciklus i na tom globalnom nivou toliko toga se izdešavalo i dan danas, dok mi sad razgovaramo, se trenutno dešava i dobrih i loših stvari, ali planeta i dalje živi, i dalje opstaje. Ali ne znači da ne trebamo da brinemo o tome i da nas jednostavno baš briga, pa će ona sama o sebi da brine. Ne, nego treba svako, počeši od sebe, prvo svesno da razmišlja i da brine o najsitnijim detaljima, vezano što za ekologiju, što za svoj socijalni život sa ljudima i oko sebe i tako dalje. A onda će to i da rezultira da planeta, što bi rekla moja ćerkica, ona ima 8 godina, Iris, kaže, vidi, tata, bacili su ovde sad ove papiriće, ovo smeće, kaže, trenutno priroda kašlja. Nije dobro, znaš. Znači da ne bi kašljala, moramo da bude zdrava, moramo i mi da vodimo račun. Ona se pojavljuje u naslovnoj numeri? Da. Ona se pojavljuje u naslovnoj numeri i to je definitivno ta emotivna povezanost između oca i ćerke i ona je svakako činjenica i de facto da je ona moj najveći izvor inspiracije. Na toj naslovnoj numeri ideja je isto bila, ja sam za vreme porođaja moje žene u bolnici snimio na kratko telefonom preko ultrazvuka otkucaje srca Irisinog u stomaku i onda sam došao na ideju da taj neki puls koji se čuje da bude jednostavno kao jedan intro koji će otvoriti samu kompoziciju i u tom nekom tempu, pulsu da se nastavi dalje radnja, melodije i harmonije. Onda vremenom sad, prošle godine, pošto ona isto ima nove knjige od dečije Tom Gatesa, interesantne stvari, šta ja znam, i pošto dosta čita, onda sam došao na ideju, hoćeš da našla neku poeziju, hoćeš da pročitaš to, rekao, interesantno zvuči i onda ona kaže, hoću, nema problema. I na engleskom taj tekst uzmem i pošaljem tom producentu Mike Marcianu, koji je nakon tih otkucaja srca i tog intra na klaviru i bubnjarskog sola ubacio i taj jedan motiv
te jedne poezije gde se odnosi na odnos između ćerke i oca. I na kraju kompozicije, kada se sve završava i taj jedan mirni deo gde Jeffrey Keezer svira prelepe neke tonove na klaviru. Ja sam nešto pokušavao na činelama da isto takođe da ofarbam na svoj način. Čuje se njen glas kada je imala možda, ne znam, godinu i po dana. I eto, to je neka celina bila zaokružena, vezana za tu kompoziciju. Jako mi se dopalo, a i producent kaže da mu je ideja bila zapravo sjajna. Super. Kako kao band lider, kako dođeš do, recimo ova stvar je četvrta, moram stavim naočar, pošto ne vidim više ništa. Evo vidiš, ja sam. A ove su mi za čitanje, kao ovako vidim, kao. Is there a heart in this house? Joe Locke, njegova kompozicija. Kako dođeš uopšte do toga da, mislim, koji je kriterijum da uključiš kompoziciju nekog od kolega koji sviraju s tobom i, mislim, šta je to? Da. Što je presudno za tebe ili, znaš, da se uklapa u koncept svega ovoga i... Pa eto, imam tu sreću da sviram barem jednom godišnje sa Joe Lockeom u različitim formacijama. Prošle godine smo svirali u njegovom njujorškom kvartetu, imali smo evropsku turneju i poznajem ga već par godina, znam njegov senzibilitet i kako razmišlja o muzici, koliko je, što bi rekli, open mind, otvorenog razmišljenja. Znači, nije samo jedan smer, nego eto i on čak pokuša da spoji tu i ostvari ključnu vezu između tradicionalnog i savremenog zvuka. A mislim da on je stalno govorio, dok smo imali tu turneju svako veče, da zapravo njegovi roditelji su bavili se književnošću i on je u kući imao još uvek verovatno dosta knjiga i voli poeziju. I jednom prilikom je slušao jednog crnačkog govornika koji je posle Martin Luther Kinga držao govor na jednoj američkoj televiziji gde je zapravo izgovorio tu rečenicu da li još uvek u kući postoji, znači ta neka dobra strana, to je veliko srce koje ima razumevanja prema svim ljudima, misleći na celokupno na zemlju Ameriku, jel? I njega je to naravno dirnulo i onda je seo i napisao kompoziciju i dao je to ime. Sada kad smo se mi videli i razgovarali o snimanju mog albuma, onda je došla ideja, kaže, koja je tvoja vizija, pa smo tako razmenjivali iskustva. Ja sam mu pričao da će biti album posvećen mojoj ćerki i poslao sam mu neke motive koje sam svirao na klaviru, da bi se on kasnije nadovezao i posle par dana me zove i kaže, evo ja imam neku ideju za svoju kompoziciju, ako se slažeš, mislim da bi nekako se super uklopila sa celom tvojom pričom. I onda mi ispričao kako je došao na ideju da napiše i da da naslov. I mislim da je to... I sve se sklopilo? Sklopilo se, da. Bio je pun pogodak. I on je također i aranžirao Sonny Rollins ovu... Air Gin. Da, vašu verziju, koja mi se jako dopada. Kao aranžman i sve mi se sviđa kako zvuči. Jer čuo sam je milion puta u ovom ili onom izvođenju, ali baš mi se dopalo. Otkud baš ta kompozicija? Što to? Pa kao što sam ti na početku rekao, gledao sam da kroz celokupnu sliku gde ima dosta segmenata klasične muzike, neparnih ritmova i šta ja znam. Na prethodno 2 albuma je bilo dosta walking bassline, znači standardnog jazz approacha, jel? I s obzirom da od ovih 6, ukupno ima 7, ja mislim, 7 numera, da. Znači, ove ostale 6 stvari su potpuno drugačije od samog mainstream koncepta jazz. Znači, nema ni jedne te walking bass linije, da kažem, jel? I onda smo rekli, ajde da napravimo neki kompromis. A Joe Locke je, čuo si u intru, isto uradio jedan neparan vamp, gde smo mi praktično od tog neparnog vampa ušli u tradicionalan walking bass groove za Air Gin i upotpunili tu jednu sliku gde ti sad imaš na tom albumu od balade, znači, ne znam, te neparne kompozicije izvinjavam se telefon, do mainstream
numere Sonny Rollins Engine, koja eto, ima te motive stvarno tradicionalno korena džez muzike. Super. Jako dobar album, to bi se koji su ljubitelji džeza. Mislim, možda i ovi koji nisu ljubitelji, možda ste i ljubitelji, a da ne znate kao možete da nabavite. Mislim, svakako ima na Spotify-u i na svim platformama, mislim. Izaći će sad u Modern Drummeru isto, mislim da je u septembarskom izdanju. Šta, recenzija? Recenzija, da, i izašao u Downbeatu i to je dobio jednu... U Downbeatu je izašao dobra recenzija, od 4 zvezdice. Da. Od 5. Što je, da. To je odlično, da. Jeste. Znači i u Modern Drummeru će izaći? U septembru, da. Nice. Jesi bio nekad u Modern Drummeru u bilo kom fazonu? Jesam, izašao je prethodni album isto. Aha. Da. Ali samo kao recenzija ono album, nije ništa, nemaš nikakav tekst kao up and coming ili kao već sad više nisi up and coming, sad si već došao. Oni vjerovatno u tim njihovim serijskim izdanjima znaju otprilike kog će umetnika da svrstaju u koju kategoriju. Znači, s obzirom da je novi album, onda pisat će vjerojatno recenziju o albumu. Ali ja nisam od onih koji drže te neke solo dram klinike. Nikad nisam bio u tom filmu, što ne znači da sad nešto ne volim ili nemam pojma i izbegavam, ali ni ne privlačim nešto toliko. Ali držiš radionice, evo recimo šta sad? Masterclasove, da. Da, to je bilo, u Užicu je bio masterclass, šta je to bilo u Užicu? Jeste, sad smo bili, zove se Bazum, to je po prvi put u Srbiji sad organizovano u Užicu, radionica od 8 ili 9 dana. Ali to je više u smislu, znači ne samo bubanj kao individualan instrument i sad ko će brže, ko će tu bolje da žonglira palicama, nego jednostavno koncipirano je na toj interakciji, timskom radu, muzika, bend, slušanje, učenje samog jezika, akcenata i tako dalje, znači tog jezika. Znači nije samo bubanj i rudimenti, šta ja znam, naravno ima i tog dela, ali nije samo to. Znači, pošto meni su nekako te dram klinike uvijek bile trka na 100 metara, znaš. Iz mog nekog ugla, posmatrajući sve to, i nikad nisam bio fan toga. I naravno, najlakše je neko da se loži na to, ajmo sad dram klinike, sad ću ja da žongliram palice, znaš, 300 na sat. Okej. To se pretvorilo u to, možda je u početku bila neka ideja druga, ali uglavnom se pretvorilo u to. Da, možda je bila zdrava ideja, današnje vreme, da ljudima otvori nešto drugačije. Slažem se. Sad je ono što više, koji endorsement, hashtags, daj što više naletnica, daj što više ovoga, onoga, znojnici i tako dalje. Nekad je bilo da ti moraš da zaslužiš endorsement, moraš da si već nešto postao, a sada ono kao nema veze, važno da imaš na Instagramu kao pratioce i kao, eto ti endorsement. Mislim, malo je to sve otišlo u neku drugu stranu, mislim. Da. Ali dobro, znači, to je prvi put kod nas da se napravila neka radionica tog tipa, džez. Sad ne znam da li prvi put u Užicu i u tom nekom, znači u centralnom delu Srbije postoji, ja mislim u Novom Sadu je bila isto letnja, ali svakako u Užicu ovo što se organizovalo prethodne nedelje i tekako za pohvalu, pošto je internacionalnog karaktera, tu su dolazili neki studenti iz Mađarske, iz Osijeka je bio isto jedan odličan klinac, bubnjar. I ja se nadam da će sljedeće godine biti još više polaznika. Super je atmosfera, uslovi za rad isto fantastični. Dobili smo na raspolaganju muzičku školu, znači na 3 sprata sa učionicama. U svakoj je postoje klavir, bubanj i tako dalje. Onda smo se raspodelili kao profesori, svako je vodio svoj ansambl. Imali smo svako večer jam sessione, završni koncert, dodelu diploma i sve to što obuhvata tom nekom seminaru, ali ono što mogu da kažem je, i naravno nismo koncipirani samo jazz muzika i samo mainstream, znači radilo se, ne znam, svirali smo i funk, i fusion, i različite neke stilove. Bio je i naš super ortak, moj kolega i odličan muzičar, Vlada Samardžić, eto na basu koji je imao takođe odlične ideje na svojim ansamblima koje i osvežio scenu i tako dalje. Imali smo Jaku Kopača na alt saksofonu, Klaus Reibl na klaviru koji je sa druge strane veoma tradicionalni jazz pijanista, Branka Markovića na kontrabasu koji je jedan i od inicijatora da se sve to pokrene i zahvaljujući i samom
organizatoru Radiši koji je svim naporima uspeo da to realizuje. Eto, ovi koji budu gledali i slušali da znaju sledeće godine, mislim da se to održava, da će se održavati zapravo uvek u avgustu, prve nedelje avgusta, da. Dok nema još školske godine i dok nemaju još te neke obaveze, dok su na raspustu, promotivne cene, tipa, ne znam, koštalo je, ja mislim, 150 evra, 8-9 dana smeštaj, radionica i hrana. Znaš, to je stvarno... Da, to je, mislim... Ništa. To je stvarno ništa. Da. 8-9 dana. Da. Mislim, ja znam koliko koštaju razni kampovi za klince koji se bave nečim, sportski, ovo je, mislim, ništa. Da, ovo je stvarno poklon i mislim da bi trebalo to neki klinci da iskoriste. Ali ima puno klinaca koji me zovu što na ovim socijalnim mrežama ili telefonu. A kako ovo? A kako što se tiče ovih stvari rudimenata? A kako ne znam ovo? I evo sad je prilika da dođu i da se družimo jednostavno 8 dana, da svaki dan... Znači možda to bude u stvari, oni imaju namjeru da to bude svake godine u početkom avgusta. Da. Ja se nadam da hoće. Ali ti ideš i u Ljubuški već par godina, to je u Bosni ba, jel? Da, to je u Hercegovini. To je evo 6. godina za redom. neki jazz festival, radionice, šta je to? Neki miks između... To je miks, da, i festival i radionice isto traju 7-8 dana. Evo ove godine nam dolazi i Vasil Hadžimanov i Jelena Jovović. Pa koncipirano na sličnom principu. I ono što bi isto svi zainteresovani koji bi želeli da pohađaju kurseve trebalo da znaju, znači to nije usko vezano samo za jedan stil, jedan pravac muzike, znači sve je otvoreno za sve instrumente, znači radimo bukvalno od mainstream jazza do fusiona, do neo-sola, šta god već kako nazovemo te nove pravce, znači nije koncipirano samo u jednom pravcu. Jer uglavnom ljudi koji čuju tako nešto, odu na YouTube, onda čuju snimke muzičara i dođu do neke konstatacije. Aha, ok, on je više za ovo ili za ovo. Ne. Znači, ja sebe isto ne vidim kao džez muzičar. Nisam džez muzičar, ja sam muzičar, umetnik, znači sviram. I svirao sam i nadam se da ću svirati različite pravce. Znači, i dan danas sviram drugačiju muziku, ne samo džez, nego muziku delim na dobro i na lošu, jel? To sam već više puta rekao, tako da nemam tih predrasuda i zato uvek kad mogu skrećem pažnju. Nemojte da gledate ovako, znači muzika je... Tako je, ti si i počeo kao jedan potpuno drugi bubnjar, kao klinac i rock i metal. Da, rock i metal. I išao si na Panteru pre kad? Šta u Budimpeštu? Prošle godine sam bio u Budimpeštu, da. I? To ti je bio omiljeni bend nekad? Jest. Mislim, još uvijek je, samo što eto, to više nije originalna ta postava, više Remembering Pantera, jer gitarista i bubnjar više nisu, nažalost, među živima. Koliko čujem, dobro to zvuči. Ali su svakako bubnjar Anthraxa, Charlie, da, i gitarista Zak i tekako super uleteli i koliko toliko taj spirit, tu energiju nekako mogli da prenesu publici. I da, imao si band koji zvao Enjoy Sarma. Enjoy Sarma, jeste. I čak si skoro, nedavno si stavljao neki snimak iz 96. Da, 96. Ne znam koliko imaš... 15, imao sam 15. Skoro 16. I ono, sve, hardcore fazon. Ja rekao, čovječe, kako ti put odvede negdje. Fun fact, to je bilo 96. A ja sam 94. svirao s Brankom Markovićem, recimo, džez. To vidiš, da. Ali sam potpuno bio pao s Marsa u taj trip kao u fazonu, ok, kao imam predstavu šta je to, ali nemam predstavu šta je to. Da. I tu sam i naučio šta je i kako svirali smo na moru, nešto kao... Upao sam potpuno slučajno, ali ne bi sad o tome emisijima, pričao sam o tome i pre. Nekako se to sve izdešavalo ali nekako, i svirao sam i sa Ivanom Švagerom 96. recimo neke svirke i šta znam, ali nekako je put otišao na drugu stranu i to je to. Kao što, ali sam imao i trash metal band 96. Rapid Force, u tom sam bendu svirao. Svirao sam s Rapid Force? Svirao sam s Rapid Force isto neko vrijeme.
Da, znam. Što je isto bio ono pakao na I Blood drugi Bad je način. bio tad u to vreme. Tako je, sve to tad postojalo. Definite Choice, Daddy Diaz. Da, Deda i Diaz, tu je bio i mali, ko je ti... Super band. Sve to bilo super. Mislim, to je bio jedan trenutak u vremenu kad je to nešto su ljudi kao se ložili, mogli to da rade i onda kao shvatiš, ok, od ovog nema kinda ništa, pa neko ostane u muzici nekako, a neko, znam ljudi koji su izašli, kao ne sviraju više uopšte. Šteta su bili talentovani, ali... I onda je tebe odvuklo nekako na stranu kao džez. Kako se to desilo, to smo pričali prošli put. Da. Ali interesantno, znaš, ono tako neke čudne situacije. Pa to trebaju oni, mislim, svi koji se bave muzikom da znaju da ne treba da se ograničavaju. Znači, stil, pravac, žanr. Sviraš ono što ti prija i samo da je kvalitetno. Znači, rekao sam opet, dobra i loša muzika, nema... Naravno, svako može da radi šta želi, da ostane u jednom pravcu do kraja. Ma to je priča i sa mnogim svetskim, ti ih znaš, na primjer, određeni likove, kao znam ga iz ovog ili onog filma, ali onda kao kapiraš kao, vidi ima neki album što je svirao ili svirao s nekim, ali ne znaš. Da. Ili kao nisam znao da zna i ovo, znaš. Mislim, desi se kao nego što, znaš, nekad te jednostavno put odvede na jednu stranu i sad ti se baviš time. Pa evo čak i Brian Blade koji je svirao sa Wayne Shorterom godinama i sa najjači Korijom i šta ja znam. Pre 2 godine, mislim ima i svoj autorski band Fellowship, snimio je pre godine ili 2 album na gitari sa Norm Jones. Da, super svira country gitaru i sa Norm Jones je uradio. Sad ne znam da li je duo album. Brian Blade, da. Evo vidiš, nisi ni ti znao. Nisam imao pojma. Znači, tako da ima puno stvari koje... Da. Ili Joey DeFrancesco, kome je Miles poklonio trubu, odličan trubač, odličan bubnjar. Michael Brecker je svirao odlično bubanj i drugačiju muziku također. Znači, od tradicionalnog džeza do ultra fusiona kao što su Brecker Brothers i tako dalje. Znači, treba biti tog otvorenog uma, shvatanja, horizont je ono... Ima ljudi koji sviraju i ne samo svoj instrument u različitim fazonima, nego sviraju i po par instrumenta. Tako je, to kažem, da. Znači... I za te radionice, kad pominjemo radionice ili evo sad mi pričamo zajedno, pa će ljudi otići na YouTube vidjeti ili Instagram ili šta ja znam, on je više od... Možda ja procentualno sviram više jazz koncerata nego rock koncerata ili nekih, šta ja znam, nešto drugačije, ali to ne znači da evo sad u oktobru startujem u pozorištu, svirao sam u teatru 10 godina, sad počinju ponovo neke predstave u Beču. Znači imaš i to neko iskustvo u pozorištu, jel, sa glumcima, pa nemam pojma, ne znam, sljedeće godine isto se planira da se pravi neki rock band, pa tako dalje, znači... Pa to ja uvijek govorim klincima, znaš kao, čini mi se da u današnje vreme, ne znam, ne bih želeo da budem sad da sam negativan ili da kao to što ja sad mislim da je to u stvari možda realno stanje stvari, ali čini mi se da su previše izbirljivi danas klinci kao ja bi sad ovo pa da mi se sve složi. Čoveče, ideš i prihvataš i svaka nova situacija je u stvari neki learning experience. Nešto možeš da naučiš iz svega. Mislim, pa probaš, pa onda vidiš da li si za to, da li nisi. Mislim, nekako nema puno vremena kao ko će da čeka. Treba se pa znaš šta, sad ja ne bih da ulazim u politiku, ali eto to sve što se dešava zadnjih par godina, taj neki, nazovimo, neoliberalizam je akumulirao i napravio to da se živi brzo i površno. Znaš, taj instant, kako oni zovu, znači, što je potpuna suprotnost džez muzike i improvizacijne muzike klasične gde se traže ti neki neistražene, neke dubine, razumeš, znači ne je brzo i površno. Sad, klinci su danas, nazovimo, bile millennium generacija, pa je sad Z generacija, ili kako bi zovu, znači jako inteligentni, jako sposobni, sve to u redu. Naravno, doba interneta i to je jednostavno činjenica. I tekako se dobro snalaze u tome, jedino što je izazov da naprave balans. Znači, od svih tih nekih tehničkih mogućnosti da ne zaborave da smo svi mi ljudi i da imaju taj socijalni moment, kontakt sa što više se, znači da se ne asocijalizuju, da ne budu mnogo introvertni, da se zatvaraju u sebe, nego naprotiv baš suprotno. I fokus. Fokus, tako je. Mislim,
Ne znam šta bih rekao. Ja kao klinac, možda ni ja nisam imao preteran fokus u svemu što sam radio, ali znam da kad bi uzeo palice, da bi me to potpuno obuzelo i da bi se isključio. Znači, sve oko mene nestaje, samo sam u tom svetu. Što verujem da ima i danas klinaca, i tekako, naravno. Evo sad smo u Užicu upoznali jednog klinica koji ima 16 godina i svira super taj neki gospel chops fusion, što voli. Što je stvarno za pohvalu, ali eto, interesu ga došao isto malo da što kaže, hoću da vidim malo više, da naučim estetiku, da budem liričniji na svom instrumentu, da nije sve, znači, u nekim paternima i šta ja znam. I onda, eto, on već sa svojih 16 godina je dovoljno zreo da vidi iz te perspektive, hoće da izbalansira sve to. Sad neko pre ili kasnije, ali i tekako ima potencijala, ima super klinaca. I mislim da putem tih radionica i časova i šta ja znam i live koncerata, znači treba da idu na koncerte koji im se sviđaju i dopadaju, znači trebaju uživo i da upoznaju. Čak i kad ne znaju mnogo. Izvođače, naravno. Ideš da vidiš, da čuješ, šta znaš, šta može da ti se dopadne, mislim, i da naučiš nešto. Ti si počeo da radiš na nekom institutu ili na nekoj školi, baš u Beču, malo izvan. To je sad vremena od Beča univerzitet Josef Haydn. Znači, Josef Haydn je iz Eisenstadta, to je grad koji se zove Eisenstadt. I oni su imali univerzitet klasične muzike koji postoji preko 50 godina i sad su ubacili jazz odsek isto. I onda me rektor prošle godine zvao da dođem i dao sam zajedno za... Kako to? Nisam ga ni pitao, ne znam kako su došli. Ne, nisam čak, iskreno nisam ni znao da u Eisenstadtu postoji taj. To je inače privatni univerzitet kao što je u Beču MUK, čuveni njihov privatni univerzitet. I vjerojatno po nekoj preporuci, bilo je stvarno prijatno iznenađenje. I onda sam pretprošle zapravo počeo da radim. Imao sam ugovor na određeno, na godinu dana i onda sam morao da uradim audiciju isto za stalno, jel? Pa su se tu isto prijavili neki muzičari iz Austrije, bubnjari, došao isto jedan Amerikanac i tako dalje. Bio je jedan eksterni deo ekipe u žiriju. Nije bilo lako, pošto za univerzitetski posao i tekako veoma je zahtevna ta audicija. I ja sam smatrao, ok, s obzirom da su me zvali, valjda će biti to i na kraju se uspostavilo tako. Eto, sad sam deo cijele te ekipe tamo. Od prošle godine sam počeo za stalno da radim, praktično od oktobra i evo sad od oktobra počinje nova školska godina. Koji je to uzrast? To je univerzitet, znači oni imaju bachelor, diplomu, bakalaurijat i master, mogu i doktorat da studiraju, odlični su uslovi. To je jedna sad novo napravljena zgrada u Eisenstadtu koje kažu da su investirali 80 miliona evra u tu zgradu. Znači imamo svoj studio, koncertne klavire u učionicama, dobili smo nove bubnjeve, imamo i velike setove i male, naručili smo, s obzirom sam endorsement za pajsti činele, uzeli smo činele, što za fusion rock, imamo za one master serije za jazz svirku, znači isto. Još jedan kolega radi tamo, ovaj Austrijanac, pa smo se tako podelili, imamo, znači svako ima svoju grupu studenta, ali kroz semestre se isto menjaju, pa sad će dvojica njegovih doći kod mene i moji odlaze kod njega, tako da je to jednostavno dopuna informacija, studenti imaju, što je retkost. Uglavnom, kod koga zapadneš, ostaneš do kraja. Da, ali ovo je bolje. Ovo je, mislim, isto, da, nekako prirodnije, što za nas, što i za te studente. Znači, mogu da dobiju informacije iz više uglova i sami da vide šta im se najviše isplati, šta bi da eksploatišu kroz svoju svirku. Znači, sad si tu kao staff, redovan profesor na univerzitetu. Zapravo, ja sam docent, pošto profesura, kod njih to malo drugačije funkcioniše. Oni imaju na 10-15 godina neku audiciju za profesuru gde je samo jedan profesor u svom tom nekom oceku. Znači, nije profesor za svaki instrument, nego je profesor koji je zapravo šef tog oceka, jazz oceka ili klasičnog. Ovi ostali su docenti, što je isto... To je kako velika stvar. I sad moraš i to da spojiš sa svojim ostalim aktivnostima koje su šta? Šta sad Krcko radi, mislim, gde sviraš, osim što si sad izdao album i tako dalje, jel imaš neku nameru da to promovišeš ili u smislu kao svirki, kao svog benda, kao sad ti kao band lider vodiš, ili ne znam i dalje
ili spajaš sve Antonio Farao, s kim već sviraš, ne znam kako ti sad idu putevi, mislim, šta se dešava? Pa ne, ovo što sam snimio definitivno imaću, nadam se, ako bude sve okej, promociju albuma sledeće godine sa tim bendom, možda Novi Sad, Jazz Festival, imaćemo evropsku turneju od 2 nedelje, možda, verovatno možda Engleska isto i šta ja znam. I Amerika. Našao sam jednog isto menadžera u Americi koji je izrazio želju da organizuje par koncerta u Americi 2026. Idem za Japan. Super. Sledeće godine, ali bilo je naporno. Posljednjih 2 godine ja sam radio u muzičkoj školi. To je isto jedno drugo mesto, sat vremena od Beča, Donja Austrija, Sankt Pölten se zove. 8 godina. Od 2017. sam predavao do ovog leta i to što kažeš, došao je u jednom trenutku moment da jednostavno ne možeš sve da izbalansiraš i porodica, i fakultet, i muzička škola, i turneje, i teatar, i što ja znam. I onda sam doneo odluku da, naravno, pričao sam sa direktorom muzičke škole koji je super lik i dogovorili smo se da ostanem do juna i onda sam dao otkaz. Onda su oni umeđu vremenu imali dovoljno vremena da organizuju audiciju za sledećeg profesora. Tako da, eto sad, jedna obaveza manje. Više vremena da se posvetim porodici. Da, pa to nekako prirodni... Pa da, pa znaš, ono kad sagledaš iz jedne perspektive, ok, finansije su u redu, dobro se zarađuje, šta ja znam, ali sa druge strane, ja sam uvek nekako volao da meditiram sa svojim instrumentom u prostoriji, da ne znam, budem sa svojom porodicom, da provodim s njima više vremena i onda dođeš u situaciju da ti više nemaš vremena da vežbaš. Znaš, to je ne samo vežbanje, nego taj meditativni aspekt, znaš. I svelo se na to da sam stalno po, ne znam, avionima, voz, trči u jednu školu, trči u drugu. Onda jedno mi se dogodilo da sam na autoputu, išao sam autom. Umesto za Sankt Pölten, otišao sam za Eisenstadt. Znaš, a gde danas radim? A danas sam ovdje, sutra. To je već bio jedan znak da treba da se povuče ručna i onda sam doneo odluku da je najbolje da ustupim to mesto nekom drugom, a da meni ostane više vremena da provodim sa ćerkom i ženom i da se posvetim isto muzici, da više ili manje sviram koncert. A kaži mi sad još jednu stvar, pošto evo, imaš album i sve, koja je sad tu, ok, kažeš Kris Kross je pokrio troškove, sve i tako dalje i neku promociju i šta ja znam, ali mislim, finansijski ti albumi danas, pogotovo džez, šta to predstavlja? Mislim, ne sad ono kao da li ćeš zaraditi ne znam koliko novaca i tako dalje. Mislim, ko danas uopšte zarađuje od diskova, pogotovo, znaš, nisi sad, ne znam, YouTube, možda oni zarade. Da. Ili neko takav, ali kao... Ali, mislim, koja je tu konstrukcija? Jer on ipak investira diskografska kuća u to. Njima to mora na neki način da se isplati. Sad, koji je to način? Jer, recimo, disk niko ne mora da kupi. Imaš Spotify i kao slušaš. Znači, šta je sada tu, koja je to konstrukcija? Baš me zanima, pogotovo u nekom jazz domenu, šta se tu dešava? Da. Znaš šta, ja mogu da pričam iz svog ugla ono što sam ja doživeo i ne znam sad možda kako funkcionišu svi ti detalji što se samog muzičkog biznisa tiče, ali ono što mislim da jeste je da ovaj label, konkretno Kris Kross, oni imaju 3 ili 4 izdanja godišnje, na godišnjem nivou. Znači, oni izaberu 3-4 umetnika sa kojim žele da uspostave saradnju i naravno svesni su, kao i ova druga strana izvođačka, svesni su svi svojih rizika. Znači, preuzima neko ko možda sada ili je u startnoj poziciji ili se već udaljio ili već, ne znam, napravio u svojoj muzičkoj karijeri već nešto i tako dalje, ali svakako preuzimaju rizik. Sad, s obzirom da ja kažem da sam pre ovog albuma kao sideman snimao Jim Rotondiju, trubaču, njegov album za Kris Kross, oni su verovatno samim tim već imali neku vrstu poverenja i Jerry Tickensu, inače direktoru kuće, s obzirom da mu se dopao album, onda smo razgovarali na ideju da i ja možda snimim svoj liderski album, pa smo razgovarali o cijeloj toj viziji, ko će se naći na albumu. Onda kad sam mu predložio imena, naravno Chris Potter i tako dalje, to mu je bilo itekako izazov.
ušao je jednostavno pozitivno u sve to. Bilo je tu i nekih imena koje nisu prošlo, nažalost, ne zato što nisu muzički na tom nivou, nego zato što su već bili Blue Note artisti. Oni su potpisali za Blue Note. Tako da složena i kompleksna priča. Oni su vezani svojim ugovorima kao što sam ja sad za Criss Cross vezan. Znači, tu možeš da odsviraš, ne znam, toliko i toliko koncerata ili nakon snimanja tog albuma sledećih 12 meseci nije poželjno da snimaš i bilo šta kao lider za bilo koju drugu izdavačku kuću. Znači, godinu dana. Dobro, logično. Da, ima par nekih pravila koje treba da se poštuju, ali ono što je činjenica da ulazimo svesno u rizik, ali samim tim kada vide, znači poslušaju muziku, vide tvoje reference, šta si ti do sada uradio, s kim planiraš da radiš i tako dalje, kakva je muzika, da li to ima smisla da se proda ili nema, onda verovatno i donose odluku iz zelenog svetla. Tako da meni stvarno veoma drago. Ja sam pre 10, možda i više godina pisao njima kada sam snimao i The Left Side of Life album, ali tad su, na primjer, odgovorili da je odlična muzika i to, ali da u to vreme tada nisu imali slobodnog prostora za bilo kakva nova izdanja. I mislim da su mi ta neka otvorena vrata bila u smislu kada sam kao sideman snimao Jim Rotondijem i to je neki indirektni pozitivan odgovor bio, s obzirom da su oni na Instagramu i svim tim socijalnim mrežama tagovali naše imena i njegov album je bio jako dobro kotiran na tim jazz radio listama i šta ja znam, bio je zaista odličan feedback. I to je prouzrokovalo da jednostavno daju zeleno svetlo da napravim svoj album za njihovu kuću. Nadam se da će saradnja trajati malo na duže staze. Ovo je baš... Jer je veliko rasterećenje za muzičara, za umetnika, stvarno veliko rasterećenje. Ja se sećam, ja sam imao sreću i sa prethodnim The Left Side of Life albumom, s obzirom svirajući s Duškom Gojkovićem, mi smo snimali sa Brandenburškom filharmonijom njegov album za Enja Records. A Enja Records je u Evropi jedna isto takođe od najjačih jazz kuća, kao što je Act Music ili šta ja znam. Ima i ostalih, ali stvarno su jedna na vrhu. I oni su si tad, to nisu kuće koje se bave agenturom i organizacijom koncerata, ali svakako brinu o cijeloj produkciji albuma. Znači o štampanju diskova, dizajnu, distribuciji i tako dalje. To je i tekako olakšavajuća okolnost. Znaš, da ti znaš da trebaš da se usmeriš i da se fokusiraš samo na muziku. Znači ne ulažeš i ne rasipaš svoju energiju na te neke logističke stvari. Kao što smo već pričali, studio, termini. Da, možda se posvetiš. Hiljadu nekih drugih detalja koji oduzimaju energiju. Nego se posvećaš stvarno samo ono što najbolje znaš da radiš. I iz tog ugla i s te strane sam stvarno zahvalan i srećan da sam imao tu priliku da uspostavimo saradnju i nadam se da će trajati godinu. To sledeće godine ne bih sad puno da otkrivam, ali bit će 100-godišnjica Coltrane i Miles. Oni su 26. rođeni obojice, jedan, ja mislim, septembar, jedan u maju. 100-godišnjica? Da. Okej. I neka mi je ideja i želja možda da, posvetim njima ovaj album ili možda vidjet ću da li Milesu ili Coltrane ili obojici u zavisnosti od line-upa. Eto sad razmišljam ko bi tu mogao da... Znači već imaš viziju šta će biti sledeće. Da. Odakle ti to mislim, ko je, jednostavno kao postoji kao to i to? Da, prirodno, nemam pojma. Sviram tu muziku, bavim se time, znaš, onda kad pričaš sa ljudima, pratiš i ne znam. Eto, kad sam onda video da je sledeće godine zapravo 100-godišnjica, a svirao sam i tekako i volim i Coltrane-ovu muziku i Milesovu, jedino što sad svašta mi pada na pamet, da li da prearanžiram neke stvari ili da napišem svoju muziku koja će biti u tom nekom pravcu ili da... Vidjet ćemo. Sad svašta mi se ponte po glavi. Da li neki trio ili kvintet sa nekim specijalnim gostima i šta ja znam. Volio bi, na primjer, da George Garzon bude u svemu tome, jer on mi je kao drugi otac. Stvarno smo jako veoma bliski i svirali smo zajedno posljednjih par godina. I on je čovjek koji je ceo svoj život uložio u tu neku priču kada govorimo o John Coltrane-u. Znači i njegov sound i pristup i način sviranja
i mislim da bi se on idealno uklopio u to. I onda još nešto mi pada na pamet, ali ajde, ne bih sad sve da otkrivam, jer vidjet ćemo, pošto je to isto veoma jako skup mrzim reč projekat, jednostavno, album koji bi trebao da se snimi, to će biti veoma, ni malo jeftin poduhvat. Avantura. Da. Sad sve zavisi da li će Kris Kross želiti, moći da pokrije cijelu tu priču i već smo razgovarali. Za sada imam zeleno svetlo, je sada pitanje samo da li ćemo moći da se oko tih detalja dogovorimo. Termine, jer to je jako isto teško. Ja sam i ovaj album, pre nego što sam snimao, dogovarali smo oko termina. Chris Potter, naravno, kao i Pat Metheny, ili on je svirao tad u Herbie Hancock bendu na turneji. Znači čovjek koji svira u bukvalnom smislu te reči 250 koncerata godišnje. Da. Znaš, a i ostali, ništa manje ostali. Znači, Aleksi Pijagin koji je non stop negde na putu i Jeffrey Kizer i tako dalje. Da, treba puno toga da se složi, čoveče. Znaš, da su svi slobodni u tom jednom danu. I producent, i studio, i svi mi da dođemo, da se skupimo. Taj jedan dan, to je stvarno jako nezgodno, jako veliki zadatak. Znaš, logistika cela, da se sve svede na taj jedan dan. Znaš, to je meni s jedne strane interesantno i čudno i poštujem, ali mi je nekako čudno, interesantno da, znaš, snimali smo album, imali smo 2 mesec dana studio, pa ne znam, 500 take-ova, pa okej. Znaš, sve može, sve u redu. Čak šta više, mislim da bi to, ne znam kako bi to izgledalo u našem svetu, u jazz muzici, jer nekako ja mislim da je taj neki prvi take, ta prvorođena beba, da kažem, znaš, kad... Ja mislim da u bilo kojoj... Energija sama po sebi, interakcija. Znaš, ti kad ponavljaš posle taj tekst ili... Zamislite ovaj intervju da mi ponavljamo sad iz sata u sat non stop. Ponovo, kao šta si beše na istu temu, znaš, to je jednostavno... Kojim redosledom. Pogotovo kad se radi o improvizaciji, ne možeš ti da... Mislim da... Znaš, ili kao vežbamo sad da pripremamo se za tur, pesma koja ima 3 akorda i znaš... I sad to se sprema mesecima. Ne znam šta spremaju oni mesecima. Stvarno mi nije jasno. Ne znam. Okej, ovo sve drugo ostalo, pirotehnika, muzici današnje ima puno scenografija koji nemaju veze ali samo muzika, sa sve. da, pričam generalno samo o muzici sad, scenografija manje više, ali sama muzika, onda mi je nekad stvarno interesantno da ljudima treba stvarno toliko vremena da snime jedan album od 10 Čovječe, i u pop i u rock muzici, recimo 70-ih i godina, 60-ih, ljudi su svirali live i isto tako, take, 2, mislim, to je to. Tek onda 80-ih, klik, pa moramo ovo, pa ritam mašine, pa ne znam šta je onda krenulo da sve bude... Postprodukcija, i tako 100 godina ovoga i onoga, da. Mislim, ali realno najbolje stvari su snimljene tako. Jest. Jer uvek je taj moment kao hoće li to da... Mislim, pa da, jer kao i u životu te drži? isto, Mislim, možeš da ponoviš jednom, 2 put, treći put je već kao okej. I onda kreće već nervoza i da nije više da. Znači ono što izađe, pogotovo u džez, mislim, kako sad toliko 1000 take-ova, pa kao sola, pa neke interakcije, pa sad sviraćeš na drugi način, kao više ti se svidjelo, mislim... Ne, ja poštujem sve, ne kažem da je loše, dobro, samo mi je... Ima još jedna stvar, kad imaš, a to znam, kad god sam nešto trebao da uradim ili bilo šta da se snima ili ne znam sad kao bend ili tamo, kad god je bila neka muka, nemamo prostor, onda drž ne daj, donosiš bubanj, moram da samo danas budem, jer kao moram da odnesem bubanj jer imam večeras neku svirku ili sutra moram nešto drugo. Nisu svi mikrofoni super, 2 su dobra, 2 su onako. Ovo je ne znam šta. I to sve drž ne daj nekako. Kako se upgradeuješ, sad imam i prostor, sad imam i vremena, sad kao sve radi, sad mogu samo pritisniti dugme i sve snim i ništa ne radiš. Onda postaneš letargičan. Mogu i popodne, mogu i sutra, mogu i za 3 dana. Znaš, i onda kao to beskonačno vreme, jer nekad je bilo uđeš u studiju kao ne znam, imaš 24 kanala kao... To je to. I kao imaš toliko dana. Određeno vreme, da. Za sve. A sad kao imam svoj studio, imam kompjuter sa beskonačno kanala, znaš, i onda tu krene da postaje to onako kao neka never ending story, kao moraš ipak nekako da... Jest. Evo sad ću da ti ispričam nešto što sam ja čuo od jednog našeg kolege. Opet ponavljam, nemam ništa protiv nečega što ljudi žrtvuju da bi dobili neki zaista kvalitetan
materijal i tako dalje, ali to može da bude i tekako da snosi velike posledice. Znači, bio je jedan Instagram gitarista. Još uvek je tamo na Instagramu, ne znam da li su mu ugasili nalog. Po priči, navodno je snimao kao zajedno sa svojim herojima. Valjda je njih nasnimavao, pa je on to usporavao na nekom programu gde je sola usporavao. Pa bi onda kasnije editovanjem napravio da su zajedno, kao da sviraju u isto vreme, u istoj sobi. I ne znam, posle kog određenog vremena neki muzičari koji su na stvarno zavidnom nivou su primetili da je to sve fake. I onda su putem komentarima već krenuli otprilike da to klupko da razmrse. Da. I šta se desi, na kraju bude tužen i ajde sad manje više to što mora i sa te strane zakona da se mlati, nego što jednostavno onda vidiš... Da, kao čemu to sve? Čemu ceo taj njegov napor da to uredi? Da, čemu? Da bi svi ti gitaristi koje on editovao i ubacivao u celu tu priču, da su se zvanično izvinuli svim svojim fanovima i muzičarima koji ih poštuju i voli. I onda su rekli, ok, ajde sad ćemo mi zajedno da napravimo jedan kolektivni video, da nešto nasnimimo i da se u to ime izvinimo svima onima koji su bili na neki način prevareni. Da. Znaš, sad, hteo sam samo da kažem da te socijalne mreže, Instagram i tako dalje, sve to sobni svirači, YouTube svirači, sve je to donekle u redu, ali to je tanka linija da se izgubi kompas. Da. Znaš, i onda se stvori jedna iskrivena slika, da li je to stvarno tako ko što ti čuješ i gledaš preko tog ekrana i onda dođeš na koncert i vidiš da to zapravo... Jer se to i dogodilo tom sviraču. On ima neki koncert gde su došli ljudi da ispoštuje ili imao tipa, ne znam, 700.000 pregleda u 2 sata i onda vide da čovjek prvo nema ni tu tehniku, ni tu sposobnost, ni jednostavno nije na tom nivou ono što on prodaje na internetu. Da, to su opasnosti današnjeg vremena kao taj ceo internet fazon koji je velikim delom fake. Da, nažalost. Uključujući, to sad ljudi ne znaju, ali uključujući i preglede, subscriptione, sve to može da se nabustuje. Mislim, da ne ulazim u priču kako, ali da. Mislim, ima i onih koji su skroz iskreno ušli u celu priču i različiti, barem iz naše branše, koji su se mnogo posvetili tom nekom vežbanju, snimanju i šta ja znam i otvorila su im se vrata za, ne znam, da ih je neki band zvao ili su neku audiciju radili koji im je to, znači bila im je odskočna daska za svoju karijeru i stvarno šapo, jel? Znači, iskoristili su tu današnju priliku da im internet pomogne i svaka čast, veoma pametno, ali su bili iskreni. Znači, nisu ljude jednostavno zavlačili na različite neke fazone, nego su radili ono što najbolje znaju da rade, svirajući, vežbajući, a pritom možda nisu imali dovoljno pomoći sa druge strane da ih neki menadžer, agent čuje ili neki band, jer su u nekim malim sredinama odrasli, šta znam, nemaju prilike za tim. I onda su putem slanja tih videa, updateovanja i tako dalje došli u situaciju da ih neko tamo preko okeana čuje ili gde god i kaže, ej, ovaj dečko zaista vredi ili devojka, ajde da je angažujemo, ajde da stupimo u kontakt s njim. Znači, sa te strane stvarno skidam kapu. To je i tekako za pohvalu i taj internet može da se iskoristi u te svrhe, ali to je procentualno veoma malo takvih ljudi. Samo da nije svrha, ako je svrha samo svirati za internet, onda kao koja je poenta, pošto muzika ipak zajednički neki sport, mislim, grupni. Znaš, da si sedeo ti i sam sa sobom svirao i sve to bilo super, okej, ali kao do ovog nikad ne bi došlo. I do mnogih drugih stvari. Istina. Tako da, pamet u glavu. This is the way. Krcko, hvala ti puno na izdvojenom vremenu, na lepoj priči, na divnom objašnjenju kako je album nastao i uopšte priči o tome što sad radiš i tako.
Hvala na pozivu. Ja sam veliki fan, inače, tvoje svirke, kao što i sam znaš. I uvijek ti kažem, ja bih volao kad porastem da sviram kao ti. Ne, baš volim način na koji sviraš i kao celu tu energiju i ceo taj neki, ne znam, imaš nešto što je onako meni nedokučivo. Mislim, nije nedokučivo u smislu kao da mi nije jasno šta, ali kao, okej, to je neki fazon. Zašto u tom pravu? Što je sad, kao šta sad tu, znaš? Zato što uvijek kažem, ono kao, ja se mnogo više interesujem za ono zašto i kako, nego ono kao šta. Pošto kao, okej, to šta sviraš, sad analiziramo, okej, to je bilo to, ali kao, zašto to i kako, na koji način, to je ono što razdvaja jednog svirača od drugog, od trećeg, od petog. Ne kažem da je nešto bolje, nešto lošije, nego jednostavno je drugačije. Pa, svako od nas treba da se trudi i da bude svestan da smo mi misionari neki koji treba da služe muzici. Znači, mi smo u službi muzike same za sebe. Nismo samo fokusirani na svoj instrument i da ovo sve oko nas ne postoji. Pričao sam, znači, nismo teniseri koji to nije individualan sport i nismo trkači na 100 metara. Znači, to je jednostavno timski sport gde mi moramo uzajemno da se dopunjujemo i da imamo tu jednu, da kažem, misiju da služimo muzici. Znači, svako ima svoju funkciju, jel? I dokle god se poštuje ta funkcija, stvara se jedna celina koja dalje reprodukuje nešto kvalitetno, jel? Sad, opet kažem, nije lako držati se tog kompasa i meni je izazov i svi mi grešimo i ovako i onako, ali uvijek je bitno da je iskreno, znači da nije fake. Tako je. Idemo na klopku. Ok. Ajde. Hvala ti. Hvala tebi. Ćao. Ćao svima.